ponovo putovanju. Samo ovaj put neću pričati o planiranju, dogovaranju, logistici, organizaciji, nego o automobilu. Najlepše je kad dobijete poziv ili dođete na ideju, dogovorite se za nekoliko minuta pa spontano uskočite u auto i krenete na put. Ali to nije uvek pravo rešenje. Zašto to kažem? Pa zamislite ovako. Spontano na Frušku Goru i do Novog Sada, pa onda spontano do Valjeva, pa spontano do Šapca. Onda još spontanije do Resavske pećine, pa do Mitrovice, a uzvuk malo do Pančeva, pa malo do Inđije i bar svaki drugi treći dan do grada. Mislim da matematika postaje jasna. Kada se sve ovo sabere, ja sam prešao solidnu kilometražu. Ništa strašno, ali s druge strane, ipak dovoljno da se obrati pažnja na neke stvari. Zima je, decembar, ide januar i tako redom. Vreme za zimske avanture. A to ne bi valjalo da nas dočeka nespremne. Ogumavaću najkraće što mogu. Treba da su neke okej za zimske uslove, znači zimske ili all season, da nisu trule, ispucale, istrošene i tako to. Svake godine pred 1. novembar po medijima pišu otprilike kao da svake godine vi morate da kupite obavezno nove zimske gume. To ne može biti dalje od istine. Samo treba da imate odgovarajuće gume, a vi najbolje znate gde vozite, gde ćete da vozite i kakve gume vam odgovaraju. Perfektne zimske gume koje po snegu drže savršeno, uništit ćete brzo po gradskom asfaltu, verovatno i pre nego što stignete na onih nekoliko dana do Zlatibora na Sretenje, ako uopšte bude snega. Ipak, ako živite u brdskim krajevima i mnogo vozite po snegu i ledu, all season će vam zadati prilično muke preko zime. Također je bitan i pritisak u gumama. Koliki treba da bude, obično piše kod čepa za gorivo i na naletnici kod vrata od vozača ili suvozača. Ako nije odgovarajući, auto se možda neće ponašati najbolje na klizavom i mokrom kolovozu, zanosit će pri kočenju, proklizavaće, može da troši više goriva, sve o svemu ništa korisno, a lako se proverava i reguliše. Ono što je važno pre zimskih avantura jeste da proverite nekoliko stvari na vozilu. Zvuči banalno, svi to znamo, ali eto, ja ću se pravim pametan i malo da podsjetim. Prvo, prešao sam solidnu kilometražu. Verovatno sam prešao negde polovinu ciklusa za mali servis. Dakle, obavezno, ulje u motoru. Izmeri se. Ako treba, dolije se još koliko treba ulja koje je već cipano. Fino, motor neće ostati bez ulja, neće se mučiti. I bit će vam zahvalan. Posle provere, dolio sam litar ulja. Nekome to možda zvuči strašno, ali kod mene to čak i nije neka velika stvar. U ovaj auto ide 6,5 litara motornog ulja. Mali servis mi dođe kao sudnji dan. E sad, također prvo, rashladna tečnost. Ili kako kažemo, antifriz. Verovatno je okej, ali za minut svaki servis može da proveri da li je baš stvarno tako. Ako već sami nemate onu spravicu za ispitivanje rashladne tečnosti. U većinu vozila proizvedenih u posljednjih 20 godina svakako ne može se sipa čista voda, tako da ono što imate u auto sigurno neće se smrze na prvi minus. Ipak bilo bi dobro da se ne smrze ni na minus 10, ni na minus 20. One gotove mešavine rashladne tečnosti kod nas se valjda prave za minus 25. Na drugom, ništa manje bitnom mestu je tečnost za stakla. Naravno, zimska. Primetit ćete koliko je bitna kada bez iste ostanete u sred putovanja. Noć, putevi mokri, prljavi, natapa ih tanka kišica, dok šleper ispred vas diže oblak prljaštine u sitnim kapljicama koji vas neprestano zasipa. Nigde na vidiku nema ni benzinske pumpe, ni tičega što bi pomoglo, a nemate gde ni da se sklonite sa puta da šleper makar malo odmakne. Dok vam se autobusi za vas zabiju u tablicu kao da ste vi krivi što ne može brže. Zato bi bilo zgodno da zimi ovu tečnost češće proveravate, da ju državate punom, jer ako sipate vodu, ona će da se zaledi, da se zamrzne, zapuši vam sistem i onda ste u problemu do proleća. Inače, kad već zagledate ispod haube, nije na odmet da se provere ni kočio na tečnost. Čisto onako bacite oko da li je ima dovoljno. O tečnosti još jedino nisam pomenuo gorivo. I da, bilo bi dobro da ga ima dovoljno, jer zimi se malo više potroši. Pa, ako idete na put, svakako bi bilo dobro da rezervoar bude pun.
Zamislite, samo treba da provedete nekoliko sati u koloni na nekom zimskom putu u zastoju dok je napolju vejavica i debeli minus. Nije trenutak kada želite da gledate u kazaljku i molite se da bude dovoljno. Kad je zimovanje u pitanju, najbolje je pred sam uspon na planinu dopuniti gorivo, pošto ste dotle već vjerojatno napravili finu kilometražu. A odakle vam pare za toliko gorivo? Pa, nemam pojma. 100 evra do prvog? Ne znam. Vidjet ću. Akumulator. Ako je sve ostalo dobro na automobilu, katastrofa od akumulatora na automobilu će vas sasvim dobro služiti tokom proleća, leta i jeseni. Ali, za prvi minusom će pokazati sve svoje slabosti. Naravno, možda nije baš toliko loš da tek tako zakaže, bar dok se ne nađe u nekim ozbiljnijim uslovima, što će opet najbolje utvrditi majstor. U svakom slučaju, svakako ne krećete na Himalaje ako znate da bi akumulator mogao da vas izda. Ni na Karpate, ni na Jahorinu, Kopaonik, Divčibare, ma ni na Avalu. Priče koristi imati s ovom jednu standardnu opremu koja se očekuje u vozilu, kao što su uže za vuču i dizalica. Ali i da znate gde se nalazi i kako se montira ona kuka za šlepanje, ako treba da se šrafi. Na mom autu se ne šrafi, ugrađeno je ispod branika. Valjda su toliko poverenja imali svoje vozače da su bili u fazonu ko ovo kupi, treba će mu sigurno. Šta ima da komplikujemo sa šrafljem kad mu šlepanje ne gine? Dve napred, dve pozadi. Nek mu se nađe. Ali nisam ni ja naivan, uplatio sam pomoć na putu. Zlu ne trebalo. Godišnja članarina svakako košta manje nego bilo kakvo šlepanje. Plus, ima tu još nekoliko pogodnosti, koje ne bih baš da koristim. Malo pre sam pomenuo zimske centre. Tamo ne krećete bez lanaca ili sličnih sredstava za poboljšanje trakcije, kako to već zovu. Čarape za točkove mogu da budu mnogo dobre, a lako se montiraju. Postoje još kakve vezice, navlake, sprejevi i koješta, ali kažu da su neke od tih stvari za izbjegavanje. Važna je ona oprema koja nije baš obavezna, ali je praktična. Od neobaveznih stvari dobro imati kablove za paljenje, pumpu za gume, neki od onih grebalica za stakla, a nije loše tu i da se nađe neka lopata. Pa voda za pijenje, pranje, šta god, za sve. Zatim nešto za odmrzavanje stakala, može i votka od 300 dinara. Da vidite kako se time čas posla odledi šoferka. Na kraju, još nekoliko stvari, dobro je da pri ruci budu rukavice, kapa, baterijska lampa, pa možda i neko ćebence. Za kraj, dobro bi bilo da auto bude čisto. Jeste, zima je, jeste sve prljavo, i tačno da se isprlja od perionice do prvog semafora, ali isto tako, žeton od 100 dinara je dovoljan da sperete naslage prljavštine. Limarija će manje da propada, bezbednije je, a i produžit će verovatno radni vek nekim delovima. Eto, sigurno sam još svašta zaboravio, a sad će neki reći, pa dobro bre Pajo, tvoj auto je velik kao autobus. Lako je tebi da nosiš sve to. Šta da radimo mi koji vozimo manji auto? Pa nije teško. Sve se može kad se hoće. Krovni kofer, bato. Dobro, nije baš. Šalim se. Najveći deo ovoga što sam nabrojao inače spada u obaveznu opremu, a ostatak bez problema može da se spakuje u neki branac, tako da nije teško. Na kraju, možete li da krenete bez svega ovoga? Možete, naravno. Sve može, osim drvenog šporeta. A može i to, ali neće potrajati. I da li će vam uopšte sve to trebati? Naravno da neće. Sigurno neće sve. Nadam se da neće. Većina stvari ovdje nabrojanih treba će vam jako redko. Možda nikad. I čemu onda sad sva ova priča? Gde to vodi? Pa priča je zbog toga što su to stvari koje vam zaista ne trebaju često, ali kada vam zatrebaju, jako vam trebaju. Eto, hvala. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.